Ćao ljudi, danas gledamo prvi video od YouTubera. Ja sam malo istraživo i našao sam jedan stari kanal od Enita koji se zove... ga zove... Čekajte. Goldenito, satram Goldenito... Prvi... Klip, a bukam se prvi ko zove njegov stari kanal. Šta živim? Pre početka videa bih želeo samo da kažem da me svi zapratite na Instagramu, jer se bližimo... Neće god da zapratim. 2000 prati. Ljudi, samo da vidim koliko zove, da se vidimo kasnije. Evo ljudi, balkansko zezanje. Zdravo fanovi, danas ću vam predstaviti moj novi kanal Balkansko zezanje. Lajkujte, širujte, subscribeujte. Hvala vam na pregledu. Dole ću vam ostaviti link naše Facebook stranice, tako da zabavite. Kako se nabio? Ostavit ću vam. Snimat ćemo ekstra klipove. Ekstra klipo? Da. Uđemo u njegov kanal. Tačno tako, jedan video. A koliko ima sabova? 2000. Ma mrš bre. Lajkujte, širujte, subscribe. Da, moći se saboj malo sutra, bre, nemojte sabojte ovaj kanal, ne. Što god da imam copyright na legalno stavlje, ali bukalo jedno, evo me, pomiraš. Ostaviti link naše Facebook stranice, tako da... Naše Facebook stranice. Zabavite se, snimat ćemo ekstra klipove. Sad i nešto sam jednog youtubera koji niko nikad nije očekivao će biti na kanalu. Prvi video, sad ću da vam pustam če iznenadit ćete se. Očekajte. Evo ljudi, od Zesa HD. To bi 11. Ma to sam se ja samo sa drugog naloga, da bi malo podržao svog drugara. Ne početno, ti kaže više, ti kaže sve, ne kontam u jedan skeč. Mnogo smiješno. Već sam ga gledao, sam da ovo malo pripremim. Mali sene, da li želiš da vidiš trik? Ko si ti? Ali da, želim da vidim trik. Baš bih voleo da ga vidim. Ajmo ovamo. Ajmo ovamo. Ajmo ovamo. Treba će ti ovaj šešir. Ali ja ću ga vidjeti da nesu. Treba će ti ovaj šešir. Ako će ti ga nesu dobiti. To se pozadnje ne tatne. S njima nešto radiš. Imam ja bre bolju kapu. Gle sad ovo. Idemo bre kokoš. Desilo?
Sad se kao ubio, sad znam. Kontam, ne kontam, ne znam rekli. Tak ne kontam. Tata! Molim, sine! Šta je ovaj cika uradio? Daj tu. Daj tu. Daj cika. Ubio se, sine. Ubio se. Ne kontam. Ne konta. Sledeći je Janko. Pa vidimo se kad nađem njegu video. Evo ljudi, našao sam. I pozdrav svima youtuberima, zovem se Stefan Janković i dobrodošli na Janko Jota kanal. Ovo je prvi klip na mome kanalu. Sada ćemo se upoznati, snimat ćemo razne gameplayove, tutoriale, eksperimente, imam 15 kanala, bavim se sportom, želja mi je da dođem do puno subscribera, nadam se da vam se svidio ovaj klip, ako vam se svidio stavite like, share i subscribe, vidimo se na... To nam je sve ono prije u kameri, onda je dobro. Sljedeći video je od Čode. Pa si imao kad nađem klip. Evo, znamo što ljudi? Gram nođe. Bez problema će moći da odradi ovaj blue buff. Nema switchova, nikakvih, sve će biti standardno po meti, oteći će 2 na 2 na botu. Mislim da malu prednost ima tu Caitlyn i Sona koja mogu stvarno jako da harasuju i bez problema da se izlače sa tim healom od Sone. Na topu Nasus, odličan pik, prejak je naročito protiv Shena koji nema puno damage-a da odradi i ne može baš da ga otera sa lane-a i da mu zaustavi taj farm ukoliko ne dođe jungler. Uzeo Relic Shield, jedan od jačih itema za supportove na početku ove pre-sezone. Naročito zbog toga što healo je i još ima nevratno mali cooldown za te stakove dok ga nisu nerfali, nažalost trajati ga je nerfao taj item. Što je u suštini dobra stvar, je stvarno item bio prejak, videli smo čak da su neki AD carry također uzimali taj item, iako je item namenjen supportovima, ali... A ljudi, to je to za klip, mislim usrećem, trudio sam se nađem moj klip, sve će biti još tubera, čao.